obzirom da je početak godine, gospodine Petrov, evo prilike da kažemo, verujem da je Skupština opštine Dimitrovgrad usvojila program i plan rada. Što je ono što vas očekuje pre svega na početku ove godine? Meni ono što je, prvo ću početi od problema, ono što je za nas problem, to je uredba Vlade Republike Srbije od 6. decembra prošle godine o izmeni zakona o budžetskom sistemu, gde postoje dodatno ograničenja kada su u pitanju ustanovne i javne preduzeća na nivou lokalnih samouprava, o ograničenju o dodatnom zapošljavanju i angažovanju radnika. Imamo taj problem zato što smo imali dva preduzeća koja su novo osnovana preduzeća, javno preduzeće Direkcije i javno preduzeće Sport i turizam, koja su novo formirana tokom prošle godine i gde nismo po onoj planiranoj sistematizaciji uposlili dovoljno ljude, jer smo računali da ćemo to u hodu prema našim potrebama upošljavati određene kadrove i bilo je u planu i za prošlu godinu. Međutim, posle te uredbe došli smo do te situacije da prosto ne znamo kako, naravno, bismo poslali sve te zahteve vladinoj komisiji koja će do kraja meseca da nam ili da saglasnost ili ne, ali prosto smo paralizovali ta preduzeća jer nemaju dovoljno kadrove za normalno funkcionisanje, a kamoli za dodatne aktivnosti i dodatne angažovanja. Takođe smo u problemu koji, kada je u pitanju socijalne inkluzije, imamo igraonicu za deco sa posebnim potrebama, imamo hiporehabilitacioni centar koji je išao preko socijalne inkluzije i imamo angažovanje gerenta domaćice. Prosto ne znamo, centar za socijalni rad kaže nam da nije u mogućnosti da produžuje te ugovore pošto ima ta ograničenja. Sada dolazimo u situaciju da moramo da prebacujemo u drugim apropriacijama i da otvaramo konkurse kao rezervnu varijantu da eventualno finansiranje bude preko nevladinog sektora, odnosno preko udruženja koja su se registrovali za tu delatnost. Imamo problema zato što se radi u maloj sredini, nemamo te mogućnosti, nemamo te kapacitete i smatram da sigurno bi bolje radili kada bi išle preko zvanične institucije ili organizacije. Verovatno, sa mnogo više problema bi se suočili kada bi to funkcionisalo preko nevladinog sektora. Ja pričam za Dimitrovgrad, ne uopšteno, naravno da u većim sredinama imaju iskustva i imaju i kapacitete i stručne osobe koje to mogu, ali ja kažem za Dimitrovgrad. Ali vi ste na početku ovoga rada. Mi smo na početku, naravno, to je jedno vreme išlo preko nevladinog sektora, pa smo smatrali da bi verovatno i preko centra ili preko javnog preduzeća koji se doregistrovao za tu socijalnu inkluziju išlo to mnogo bolje i organizovanje. Ali naravno vidjet ćemo kakvi će biti odgovori od strane te komisije koja je formirana u ovom vlade i prema tome naravno odredit ćemo se mi kao lokalno rukovodstvo. S druge strane, u toku su znači usvajanja programa ustanova i preduzeća. Prošli su, većina njih je prošla na opštinsko veću, ne većina, nego skoro su svi usvojeni. Za neke treba saglasnost nadležnih ministarstva, a neki se naći na planiranoj skupštini koju smo zakazali za narednu nedelju, za 31. januar. To su, kažem, uglavnom stvari sa kojima se suočavamo ovih dana. Trebamo raspisati i objaviti, znači, neke pravilnike menjamo i oko prevoz učenika kada je u pitanju teritorije opštine Dimitrovgrad. Takođe i u tom delu očekuje se vrlo brzo da se objavi konkurs za dodelu sredstava za nevladine organizacije, za udruženje građana, za sportske klubove i sportske organizacije, a naravno tu su, što vjerojatno i vas zanima, tu su i mediji za koje očekujemo naredno da bude objavljen konkurs gde će se posle toga komisija predložiti prema budžetu koji smo predali za tu namatu, komisija dati predlog opštinskom veću o raspodjeli sredstava. To su uglavnom, kažem, ove aktivnosti, naravno to postoje svakodnevne aktivnosti, danas i prijem građana. Danas smo imali i auto koji smo obezbedili za predškolsku ustanovu ovde u Dimitrovgradu, za prevoz hrane u drugim vrtićima, pošto imamo tri vrtića na teritoriji opštine Dimitrovgrad, i auto će služiti i drugoj nameni, znači i za prevoz radnika koji treba da se eventualno do ostalih vrtića i za druge namene, ali kažem, prvenstveno je namenjen za prevoz hrane. Oni su imali taj problem niz godina prethodnih i eto, konačno smo rešili taj problem. Naravno, obezbedili smo i sanitetsko vozilo za dom zdravlja, to ste vratno imali prilike, ali sve ono što smo planirali u budžetu za ovu godinu
krenula je već realizacija. Tu su u pitanju, kažem, i dosta infrastrukturnih projekata. Očekujemo vreme, kažem, ako nam bude dozvolilo da krene i dovršetak i u sportskom centru dovršetak bazena, izvođač je izabran za parterno uređenje, ali kasnije postoje još neke faze koje treba uraditi, ali uglavnom, kažem, prema budžetu planiramo da sve aktivnosti sprovedemo onako kako nam uslovi dozvole, a to pre svega mislim kada su u pitanju infrastrukturni projekti od početka građevinske sezone.